Naši ljudi ne vole da čitaju ono što ih tišti. Ne možda svi, ali nekako, prisetimo se, nikom sigurno nije bilo lepo. Ni 92. ni 99. nije bio ponosan na... Bez obzira što je meni radio onaj ponos i prkos, ali sam ja uvek negde tamo mislila zašto nisam rođena negde drugde. I onda ljudi ne vole to da čitaju, više vole te tako ove elemente Hollywooda i tih nekih. Tako da morate udovoljiti ljudskoj nekoj potrebi da im bude lepše, već kad realnost možda nije onakav kako bi mi htjeli da bude.